Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene. Evo nas danas radno i ja sam jako sretna što je lepo vreme i što možemo ovaj, to da obavimo ovako na fin način. Videli ste po naslovu, kiselimo kupus. I sad ima tu videa mnogo o tome. I ja sam dugo razmišljala da li da pravimo taj video ili ne, ali što da ne, uvek možemo da podelimo iskustva. Stvarno jako puno, svi sa kisele kisele papriku, kisele kupus i peku papriku. Kupus je tu, ja sam uzela ribani kupus i bure tu. E sad, šta imam da vam kažem? Nema tu neke velike filozofije. Očistite kupus, poređete ga, posolite, pritisnete i to je to, jel tako? Ali ono na čega sam ja htela da vam skrenem pažnju i to mi je došlo ono bukvalno u hodu dok sam pripremala svoj kupus. Neke male stvari koje svi mi nekako zaboravamo, ja zaboravim kao prvo, što 100 godina već stavljam kupus. I onda kad sve to nekako krene, onda se tek sedite, a da ja. Kao prvo, sve pripremite ranije, znači nađite bure, operite bure. Nađite nešto što ćete, čime ćete pritisnuti kupus, neke daskice ili onu plastiku. Nađite kamen. Kupite so. Soli vam treba. I znači to, kad je sve to pripremljeno i kad ste našli mesto gde ćete držati kupus i gde ćete raditi, gde ćete ga čistiti i pripremati, e, onda idete i kupite kupus. Jel, ako nemate svoj, naravno. E sad, kad donesete, možete odmah da počnete da radite. Šta mi uradimo? U gradu smo ili smo na pijaci ili tamo vamo, vidimo kupus, aha, jeftin kupus, jao, treba da skisili kupus, ajde, brzo uzet ćemo, jedan, dva džaka, tri džaka, koliko ko uzima. I onda dođete kući i onda, jao, di mi je bure, pa dala sam to bure, ono, je li ona to meni vratila ili mi nije vratila? Jao, ili imate bure i znate tačno gde vam je, odete po bure i da ga operete. Ono probijeno, procurilo bure. Znači, sve prvo treba pripremiti, pa onda krenuti na posao. E sad, šta vam treba? Treba, ne treba vam ništa. Nož jedan vam treba, treba vam ribaš za kupus, ako ćete ribati. Ja sam sad, koliko vidite ovde, ne znam da se vidi, evo ga ovde dole, uzela ovaj izriban. Cena ovog kupusa je 30 dinara, a ovaj izriban je 40 dinara. Tako da sam dala sebi taj luksus da jako mi teško da ribamo neko kupus. Još mu uvatilo u leđi nešto i ovaj, tako da bukvalno ono mogu odmah da počnem. To mi je nekako i najveći posao, to ribanje. Može odmah da se radi. Da, šta vam još treba? Vidite kako se zaboravi. Treba vam neki malj, pošto nećemo gaziti kupus jer nemamo kacu. Oni koji imaju kacu, ja im se divim i svaka vam čast. Znači, ne možemo da se popnemo u bure da gazimo kupus ili imate možda neko dete i to je sad diskutabilno koliko će to izdržati, jel da, to bure. Ove, nešto s čime ćete. Neku buđu, neku štapinu ili nešto. Nisam još poklala sve petlove. I to vam treba. I idemo sad, znači kad je sve pripremljeno i oprano, kako ga ja pravim. Malo možda drugačije nego drugi. Ja ovde imam ozbiljnih problema što se snimanja tiče. Zato što uglavnom se buša one rupe. Ja to ne radim, to je jako naporan posao. A to uopšte ne mora da se radi. Pa ću vam pokazati kako... Znate da ja uvek volim onako sve jednostavno, lako i brzo da skarabuđim. Pa da mi bude lakše. Ako je rezultat isti sa manje posla, pošto da ne. E sad, još jedno na početku da razjasnimo so. So ide na 100 kila kupusa, 2,5 kile soli. E sad, ljudi pitaju, je li to na zapreminu vode, na zapreminu bureta, na zapreminu kupusa, na ne. Znači, na kupus, na glavice kupusa, znači na suvu materiju, 100 kila, 2,5 kila soli. Ako sipajte vodu, to proračunajte. Ja ne sipam vodu, ja imam skroz drugi način. Pa ćete videti i to.
A ako sipate vodu, onda bi verovatno trebalo na količinu bureta, znači ako je bure od 100 litara, znači na količinu vode, na 100 litara vode, 2,5 kile soli. Probajte pa mi javite kako vi pravite. Jako me zanima. Idemo sad, ja ću prvo da stavim po mome. Ja stavim sve zajedno i sitnik, ovaj, riban i glavice sipam u jedno. Neko voli to da odvoji. Ja to sad ušuškam zajedno. Red kupusa na dno. Dobro, ostavljamo i umuljamo. Pa red glavica, pa za... Ponovimo. Vidite kako se zaboravi. Zaboravila sam da vam kažem još jednu stvar. Ja ću sad da krenem ovde s mojim buretom. Ali, vi stavite bure sa kupusom tamo gde će mu biti mesto. Ali posle ga nećete moći, mislim, možda neki jaki muški da. Ali najbolje da počnete da radite i slažete tamo gde će vam bure sa kupusom stojati. Tamo počnete da slažete. Ja ću ovde sad za početak samo da vidimo kako, pa ću ga odneti na njegovo mesto. Naravno, krećemo s ovim kupusom jedan sluj onako dole, da napravimo mustru. I sad sam ja, imam ovde jedno drvo koje sam oprila, onako baš je momačko, nije teško, ali ima onako dobru površinu. I što se soli tiče, ja koristim morsku su. Nekako mi je ona, što se tiče slanosti, uvek mnogo bolja. Ne znam. Obično sam prije kupovala onu tuzlansku su, ali meni to više nije to. Znači, nije to meni slano koliko treba. Poprašimo, sad mi upoju neki papirić od ovog pakovanja. I sad uzmemo naše držce. Istučemo ga dobro, da on krene da pušta vodicu. Znate kad pravite kupu salatu kako ono počne da pušta vodu. Znači ovo dobro. Kad su ljudi imali malj za kupus, sad ga nemaju. Ne znam, možda ima neko. Ali to je poenta. A sad idemo na glavice. Što se glavica tiče, skinete mu ove oštećene ili možda prljave listove. Obično su to prva dva reda. Čisto da bude onako fin, lijep, beli. Gde god ga je nešto čvaknulo. Tu će se moje kokoške da se obraduju. Tako. Znači da je lijep, da. I sad ovde ovo korenje, ovo isto malo obradimo. Čisto da nema tog te trljavštine. I sad uglavnom svi ljudi buša ovaj koren. I to je jako naporan posao, kao što sam vam već rekla. Moj manir je ovako, znači. Samo se ubode. S druge strane, faktički prekrstite. I to vam je bukvalno dosta da uđe su u njega. I čak i da ne uradite ništa s tim korenom, su će ući u njega. Tako da nemojte se uopšte brinuti. Ovo vam je sasvim dovoljno, a posla ništa. Znači, i sad ćemo tu staviti malo soli i ređati tako glavice u krug. Ovo sam upravo zasekla i vidite, on je čak i sam pukao ovaj korenčić. Tako da, rascveto se već. Ovo ćete, taj koren će se izvaditi posle kad budete pravili sarmu ili kad vam bude trebao kupus. Ali to će onda biti mnogo lakše, zato što će on odmekaniti i onda vam to mnogo lakše ide. Nema, sad je on baš čvrst i jak.
jedva nož mogu da izvedem. Ostavite ovako malo u tu rupu. Koliko uđe, uđe. To uopšte nije nikakav... Nema. Uće će to, sve će to se povezati, sve će to biti dobro. Uopšte nemojte da se brinete za to. Sad idemo na ređanje ovih glavica. Vodite računa da vam ovaj koren uvek stoji gore. Znači da ne bude na dnu, nego da vam je prema gore okrenu, da može voda lijepo da ulazi u sve te glavice. Meni su sad stale ovde 4 glavice, ako vidite. Onda mama namontira malo bure. Tako se potrefilo, jazda sam malo ih nagurala bolje. Ali još ću da vam kažem što se bure tiče. Ovo bure je od 160 litara. Ako imate više kupusa, bolje vam je da uzmete 2 manja bureta, nego jedno, na primjer, recimo od 200. Jer će vam biti jako teško da dođete do dola. E sad... I da zatrpavanje, znači s ovim kupusom, da zatrpamo te rupe sa strane između. I posolimo. I malo ga isprebijamo. Da se to lijepo namesti. Više onako između. I red po red idemo na gore. Ja ću sad ovo moje bure da stavim na mesto. Da bi ga mogla preneti. Da vas upozorim i na ove stvari, znači desit će se da neki kupus bude i crvlji. Ja sad ovdje imam 2 komada za sad, ali i to je ono što se može desiti. Ja to ne sečem ništa, jednostavno ga škartiram, pa ćemo vidjeti pojašće kokoške ako ništa drugo. Evo, moja bura je na mestu, tu se vidi da se radilo. Znači, ovo je jedan korak do gotovog. Sad sam ja imala sreće da sam ih lijepo upasovala, da su stale sve, ali ovaj, ako nije, onda ga malo nabijete. Ja sam nabila. E sad, ide završni red, ribani kupus. I sad kad smo završili sa punjenjem, potrošili kupus, sad dolazi onaj deo kad mu pokažete ko je gazda. To nije samo da se sabije dobro, to je isto malo da se on omekša i da pokrenete taj proces fermentacije. Onako. Znate, i kad pravite salatu, pa kad ga malo izgnječite, da on onako bude brže mekan. Sada ovdje treba snaga. Ili da nađete neku da gazi, ali onda morate imati drveno bure, jel ovo bi se raspalo. Znači, dobro ga sad nabijemo. Da zatvorimo i taj vazduh, što manje da je prisutan, i da mu pomognemo da krene. E sad kad smo ga dobro nabili, dolazi znači malo vode. 2 do 3 litre vode ću ja staviti ovdje. I onda za jedno 3-4 dana ću da pogledam, jer onda on krene da radi i počne da tera i otpušta svoj sok. Moguće čak i da će mi preliti. Jedno 3 litre vode ću staviti, pola ove flaše, i od gore kad zatvorimo, nisam baš sretna s ovim plastikama, ja više volim one
stvarno mi bude. Tako, i daščica i kamen. Tak staviti još jednu ovu malu od gore, nekako mi je ovaj... Nekako mi je bolje kad mi pritisne, zato što će... Hoće ovaj sitnis da izađe napolje. Onako, to mi je kao duplo osiguranje. E sad, ako ćete kamen stavljati ili nešto od gore, možete da perete kamen ili možete da ga stavite u najlon kesu, pa ćete lakše tu najlon kesu zamijeniti. E sad, ko ima manju količinu kupusa, može staviti ovako od gore, šta znam, balon vode, čirpu s vodom ili nešto, važno je samo da sve bude pritisnuto dobro dole. Ovo vam je starinski način mećanja kupusa. Ja znam da na YouTube-u ima jako puno kako ko pravi kupus, a uglavnom se sve svodi, izbušite one rupe, naspete soli, poređate u bure, zalijete vodom i udrimilo ga. Ovako se nekad pravi kupus i mi ga i dan danas pravimo tako, znači i moja baba i moja prababa je ovako pravila bez te silne vodurine. I mogu da vam kažem da ima meni bolji ukus, bude i moj kaniji, bude onako baš fin i onako fin žut. Jer bolje je kad on fermentira sam i sam pustite sokove i u tim sokovima se konzerviše, nego kad vi uzmete vode pa nakrkate. E sad, bi trebalo da ja sačekam 3-4 dana pa da vam pokažem kako to sve izgleda, ali pravit ćemo mi još video pa ću vam pokazati možda sledeći put. Toliko za sad od mene, kao što vidite i nije neki veliki posao. Zavisnosti od količine pola sata, sat vremena vam treba ako ste sve pripremili. A vi ako nemate pola sata ili sat vremena i kupite kupus po 30 dinara, platite 300 dinara na zimu kad bude ukiseljen, pa ćemo oni sve sa onom čorbom prodati s rasolom da bude što teže, a vi ćete platiti i više od 10 puta skuplje. Zato što niste teli da odvojite pola sata, sat, jesenas, jel' tako? Nije teško, svako može i na balkonu jednu kantu, ono, bi temper od jupova da stavi, ili neko malo burince, ili neki imate nešto svoje. Znate šta? Treba da radite dok možete, jer doći će dan svakom od vas, kad budete hteli da radite, ali nećete moći, pa ćete se zdravo kajati. Kupus je jako zdrav, pun C vitamina, to znamo, ne treba da vam objašnjavamo. Ide odlično s prasetinu, s nasuva, s krumpirom i svašta nešto. Puno vas volim i pozdravljam, pa se vidimo u drugom videu. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.